Dobar dan, dobri ljudi, gdje ste, šta se radi, dobrodošli na Lastovo, to jest veliki pozdrav sa Lastova, mog omiljenog radnog mjesta. Ovaj video služi tome da vi više nikada u životu ne tražite plan ishrane, nego da jednostavno posle ovoga imate jednu održivu, jako prilagodljivu filozofiju koju možete da prilagodite i svakoj situaciji, i svojim trenutnim ciljevima i svemu ostalom, a da pritom to nekako bude sa razumevanjem, održivo i kako valja. Ajmo u priču. Ipak da se obučem, da budem onako fancy, iako na moru skoro da ne oblačim majicu sa rukavima. Ako se sjećate ili ne, mogli ste to da pogledate u mojim videima. Pre godinu dana sam objavio video sa sličnom temom i apsolutno i tada sam znao da će postojati drugi deo i da ću u jednom trenutku imati priliku da sa malo naprednim informacijama izađem prema vama. I ovo je taj neki trenutak, znači preletit ćemo sve što se desilo u tom videu, jedini program ishrane koji će ti ikada trebati, ali ćemo se negde baviti i nekim drugim stvarima. Pa evo, prvo da popričamo malo o tome šta su planovi ishrane. To u zadnje vrijeme baš dosta pričam i stvarno želim da ljudi to znaju. Dakle, planovi ishrane su nešto što je nastalo na osnovu bodybuilderskih planova ishrane. Dakle, ljudi koji su jako ekstremni, koji imaju delove godine kad su jako debeli, imaju delove godine kada nemaju trunke masnoće u sebi i jednostavno imaju i ekstremne načine ishrane, sve mere u gram i tako dalje. I to su u suštini ti planovi ishrane, tako je u suštini sve nastalo. E sada, sa stanovišta nekoga ko ne živi pretjerano zdravo, ko ne jede pretjerano zdravo, takav neki plan ishrane je totalno druga strana ekstrema, zar ne? Jedeš totalno nezdravo, jedeš neredovno, jedeš samo gluposti, samo prerađenu hranu i onda odjednom iz te strane ekstrema uletiš u neku drugu stranu ekstrema sa nekim programom ishrane ili ti tablicom namirnica koju ti je neko napisao i sad ti ok, jako si disciplinovan čovjek, pridržavat ćeš se toga, nije nikakav problem, kreneš u to, ono ti da neke rezultate, malo napreduješ, u jednom trenutku naravno dostigneš plato ili odeš na more ili se bilo koja druga životna okolnost promeni i ti više to ne možeš da održiš. Ili jednostavno ispuniš taj plan i onda ti treba novi plan. I onda sljedeći, u svakom slučaju ti stižeš u jednom trenutku do mesta odakle više ne možeš da funkcionišeš sa planom ishrane, nego ti treba samo neka struktura, nešto održivo i to je najčešće trenutak kada se vraćaš na staro, kada se vraćaš na ono što je tebi poznato i to ti je onaj procenat od preko 80% ljudi koji vrate kilažu koju su skinuli i onda još i dodaju kilažu zato što jednostavno nemaju razumevanje prema tom planu ishrane i toj tablici namirnica koju suštini ne vole, nego su manje ili više disciplinovani i mogu to da održe. S druge strane, ono što ja smatram dobrim planom i dobrom evaluacijom jeste identifikacija trenutne pozicije i onda korak po korak prema nečemu bolje. Tako prvo i pre svega možeš da osjetiš benefite svakog koraka, možeš da razumeš svaki korak, možeš neki korak da preskočiš, naravno ovo ti odgovara, ovo ti ne odgovara i na taj način gradiš neku bolju verziju sebe koja je održiva. I to mislim da je jako dobro i to mislim da treba pre svega da bude filozofija za svakog od nas. Uz to, planovi ishrane su u 99% situacija pravljeni za nekog drugog. A mi se svi razlikujemo. Dakle, iako jesmo preko 90% ista bića, mi se mnogo razlikujemo po tome šta možemo dobro da svarimo, šta možemo da iskoristimo, kojom brzinom varimo hranu, koji izvori energije nam više odgovara i tako dalje. I onda prosto dok sve stvari ne probaš na sebi i vidiš pre svega šta ti ne odgovara, zatim šta ti odgovara, šta ti se sviđa, šta ti se ne sviđa, ti u stvari ne možeš mnogo da znaš o sebi, možeš da znaš uopšteno o ishrani, ali jednostavno nekome je dobro da jede 2 puta dnevno, nekome da jede 5 puta dnevno, nekome da jede samo 1 dnevno, nekome da uzima više energije iz masti, nekome više iz ugljenih hidrata, a nekome odgovaraju životinski proteini, nekome uopšte ne odgovaraju, nego mora da jede biljne i tako dalje. Ali da ne dužim sa teorijom, ajmo sada da krenemo, da pričamo o tome kako što bolje razumeti hranu. Ono što želim na brzaka da prođemo jeste da se hrana deli na makronutrijente i mikronutrijente. Makronutrijenti, proteini, masti i ugljeni hidrati. Proteini mogu biti životinskog ili biljnog porekla, smatrat ćemo ih gradivnom materijom, iako naše telo može da transformiše proteine ili ti aminokiseline koje grade proteine u energiju, u šećer, ukoliko je to potrebno. To nije tako lagan i nije tako bezbolan proces, tako da smatrat ćemo ih gradivnom materijom. Znamo da se sastoje iz aminokiselina i aminokiseline mogu biti esencijalne ili neesencijalne.
Neesencijalne su one koje možemo da sintetišemo, esencijalne su one koje moramo da unesemo preko hrane. I onda kad pogledamo biljne i životinske izvore proteina, oni se upravo razlikuju po svom aminokiselinskom sastavu. Dakle, životinski izvori proteina su superiorni zato što imaju širi spektar esencijalnih aminokiselina. Što ne znači da biljni izvori proteina nisu dobri, nego jednostavno, ukoliko ćete koristiti biljne izvore proteina, preporuka je da u svakom obroku pomešate 2, 3 ili 4 izvora proteina i na taj način opet dobijete kompletnu aminokiselinsku sliku i to je manje više to. Neki preporučeni unos proteina dnevno je recimo od 1,2 grama do 1,5, koji je neki ok za sportiste po kilogramu, i za one koji žele da se bave bodybuildingom, žele da dobiju nešto na masi, dobro je da imaju i 2 grama proteina. Isto važi i za one koji žele da smršaju, zato što je mnogo bolje stomak napuniti proteinima, koji vas neće toliko ugojiti u odnosu na masti, i šećere koji će mnogo brže da postanu salo, ako je to naravno našem telu potrebno, ako se ono na to adaptira. Kada biramo izvore proteina od životinskih, pre svega birajte teletinu i junetinu, ja kažem crveno meso zbog svog sadržaja kreatina, ali i zbog toga što ta životinja jednostavno mora duže da živi, mora duže da bude u prirodi i samim tim da uzme i neke vitamine i minerale iz prirode, o kojima ćemo dalje pričati, u odnosu na primer na pile koje se iz jajeta veštačkim putem danas za 3 nedelje napravi na ovoliku životinju. I ajde da ne pričamo šta se onda desi. Osim teletine i junetine, morska riba jako dobra stvar, dobar izvor omega 3 masnih kiselina, o kojima će takođe biti reči. Piletina i ćuretina su ok, pre svega ćuretina, pričali smo o veličini životinje, ali i piletina, ukoliko imate neki dobar izvor, ukoliko je ta životinja mogla da trči po dvorištu, to nije loše. Svinjetinu po meni ne treba planirati, ali ona će sama doći malo u obliku slaninice, svinjskog vrata ili nečeg drugog, svinjskog filea, tako da to su otprilike neki životinski, tačnije mesnati izvori proteina. Uz to naravno treba dodati jaja, treba pokušati da jaja budu što prirodnija, dakle opet da ta koka kljuca, da snese ta jaja i da ono, ne bude to ono sva jaja su ista, nego baš su sva različita. Možete jesti grčki jogurt, možete piti mlečne proizvode ukoliko vam odgovaraju. To da li vam odgovaraju mlečni proizvodi možete da proverite tako što ćete ujutru na prazan stomak da popijete čašu mleka, jogurta, kiselog mleka i tako dalje, i da gledate prosto da li se u vama stvaraju gasovi, da li ima nadutosti, da li ima mučnine, i na osnovu toga da provalite. Ukoliko vam to ne odgovara, ili se odreknite mlečnih proizvoda ili se suplementirajte enzimom laktazom. Laktaza u suštini pomaže da stvarimo laktozu iz tih mlečnih proizvoda, mlečni protein, i onda stvari budu u redu. Ukoliko ćemo da se odlučimo za biljne izvore proteina, pre svega treba da gledamo na grašak, pasulj, sočivo, kinou, konopljin protein i tako dalje. I kao što smo rekli, bez obzira da li su to stvarne namirnice ili je to proteinski prašak, probajte da iskombinujete 2, 3 ili čak 4 i time da upotpunite aminokiselinski sastav svog obroka. Veoma važna stvar, tako ćete moći prosto da imate neku kompletniju sliku i da budete bolje nahranjeni. Što se ugljenih hidrata tiče, trenutno važi priča da su oni ozloglašeni, da su oni loša hrana. Ne treba hranu deliti na dobru i lošu, sva hrana je u suštini dobra, samo što neku treba jesti manje, neku treba jesti više. Čovjek je savršeni filter i apsolutno može da apsorbuje i preradi u svoju korist veliku količinu nekih potencijalno otrovnih stvari, ali ukoliko sa time preterujemo, ukoliko nam te stvari postanu navika, onda mi jednostavno postajemo više intoksikovani nego što treba, i to onako hronično, to u svakom slučaju nije dobra stvar, ali opet, nećeš ti umreti zbog nekih 5% loše hrane, nego jednostavno treba da to bude sa razumevanjem i da na kraju krajeva znaš šta je suština. Tako da, ugljene hidrate delimo na proste i složene, po strukturi. Prosti ugljeni hidrati, to su onako, ajde da kažem, disaharidi, šećeri koji se manje više čim ih uneseš lepe za sluzokožu, odmah se apsorbuju, i glavni problem sa njima je što će u svakom slučaju odmah da podignu nivo šećera u krvi na visok nivo. Ukoliko ne postoji potražnja za šećerom koju smo stvorili treningom ili ćemo je baš sada stvoriti, taj šećer mora da ode negde, insulin će skočiti, spustit će taj šećer iz krvi, ali spustit će ga preko normale, mi se opet nećemo osjećati tako dobro, opet će da nam se traži šećer, i takve stvari kasnije umeju da dovedu i do dijabetesa, dakle usponi i padovi šećera u krvi, dobija se dijabetes, insulin više ne reaguje kako treba, nije dobra stvar, ali opet,
kada posle treninga uneseš dobru količinu šećera, on će pre svega da nadoknadi rezerve šećera u jetri i mišićima, koji se zovu glikogen, znači prosti šećer će se vezati za vodu, uleteće u mišiće, to je mesto gde nam treba, to je ono što nam sponzoriše onu neku trenutnu aktivnost i apsolutno svako mora da radi na taj način, tako da postoji mesto za proste šećere i naravno, kada pričamo o prostim šećerima, to su i slatkiši, keksovi i med i ostalo, ali i neki dobri izvori kao što su voće, tu možete jesti banane, na primjer, posle treninga ja to govorim svima i apsolutno one ne goje, a i ljudi koji se teško skidaju sa slatkiša, dobra je fora, prosto da imaju taj neki trenutak u toku dana kada mogu da pojedu i sladoled i tako nešto, a da to ne bude baš toliko opasno. Sa druge strane, složeni izvori ugljenih hidrata. Složeni ugljeni hidrati su po strukturi složeni i onda kada ih ubacite u sebe, oni se razlažu postepeno i daju vam neki stabilan priliv energije. Takođe, ta energija mora da bude negde potrošena da ne bi bila deponovana kao salo, ali jednostavno, ako sada treba jako da doručkujete i onda da idete na neki hajk, uzmite neki integralni pirinač, neke ovsene pahuljice i tako dalje. Ima dosta nekih lepih žitarica sa stabilnim izvorom energije koje se mogu uzeti, a uz to, na primer, žitarice poput kinoje imaju baš dosta aminokiselina u sebi, tako da su hranljive sa više strana. Uz to, naravno, ukoliko su one prirodne, ukoliko su bile u zemlji, pokupile su neke minerale, treba to imati u vidu i jednostavno treba pametno birati svoju hranu i širiti spektar namirnica koje za sebe smatrate gotivnim. Uz to, vlaknasti ugljenih hidrati, vlakna nalaze se i u voću, i u povrću, i u žitaricama, i to je neki najčešće nesvarljivi deo ugljenih hidrata, koji pre svega naš izmet čini rastresitim, ali postoji još širok spektar funkcija koje vlakna imaju u nama, tako da u svakom slučaju treba paziti i na unos vlakana i treba jesti vlaknastu hranu. I kada pričamo o vlaknima, kada pričamo o ugljenim hidratima, uslovno koji imaju vlakna, treba jesti dosta povrća i osim vlakana na taj način uneti dosta vitamina, minerala, enzima i mnogo toga. Dakle, zasnivaj hranu na biljkama, jedi ugljene hidrate pametno i razmisli dobro o tome da li imaš dobar tajming unosa ugljenih hidrata i ovo pogotovo važi za one koji žele da smršaju. Treći makronutrijent koji je veoma važno poznavati su masti. One su do skoro bile ozloglašene zato što se mislilo da ako jedeš dosta masti, imaš visok nivo masti u krvi i da to ništa ne valja. Prvo i pre svega šta treba znati, naše ćelijske membrane se sastoje od masti i funkcioniše na principu, znate kada prospete mast u neku vodu, pa to neće da se sjedini, e upravo tako rade i naše ćelijske membrane. Osim toga, naravno, masti su prenosioci i mnogih hormona i mnogih drugih procesa u organizmu, jednostavno neophodne su nam i moramo mnogo dobro da ih razumemo da bi kod nas sve bilo u redu. Pre svega, važan je balans masti u organizmu. Dakle, postoje zasićene i nezasićene masti. Zasićene su one koje su čvrste na sobnoj temperaturi, kao što su puter, kokosovo ulje ili svinjska mast, a nezasićene masti su one koje su tečne na sobnoj temperaturi, kao na primjer maslinovo ulje. E sada, ista situacija je u našoj krvi. Dakle, ukoliko se najedeš mnogo zasićenih masti, one će jednostavno da se lepe na zidovima krvnih sudova, zaustavljaće protok krvi, unazadiće našu cirkulaciju, ali opet, ukoliko jedemo i zasićene masti koje su nam također potrebne i nezasićene masti koje su nam isto potrebne, one će se sudarati u našoj krvi, pravit će neku mnogo tečniju masnu masu i jednostavno naša krvna slika će biti dobra. Kako da znaš da ti je krvna slika dobra? HDL holesterol je dobar, LDL holesterol je loš i HDL, LDL treba da bude 1:3, 1:4, a HDL u odnosu na ukupne trigliceride 1:5 do 1:6. I to je taj neki odnos koji je mnogo bitniji nego to koliko ti imaš količinski, na primjer, LDL, i to je ono upravo što mi dobijamo balansom masti. Ono što također treba znati u vezi masti jeste da je čovjek napravio transmasti. Dakle, to su zasićene masti
kojima su dodatno veštački upumpani hidrogen joni i na taj način ona postaje još impregniranija i trajnija. I čovek je uradio još jednu trajniju stvar, toj kombinaciji je dodao šećer. I tako je, na primjer, nastala Milka čokolada, Eurokrem i tako dalje. Dakle, kombinacija tih prostih šećera, najzasićenijih mogućih masti, dobili smo nešto što čemu rok trajanja ne može da istekne. Zamislite tu formu. Stoji tako, ostavite Eurokrem sebi godinu dana onako otvoren i provalite da je posle godinu dana manje više isti. Isto je tečan, isto je sočan, isti ukus ima i tako dalje. To je ta fora. Ali to je ono što nas na duži rok čini nezdravim i to je ono što želimo da izbegnemo u što većoj meri, a kad to uzmemo mora bude ukusno, da bude nadrkano, da bude nikad gotivnije. Osim transmasti, treba poznavati omega 3 masne kiseline. Veoma, veoma važne, imaju jako protivupalno dejstvo, deluju jako dobro na nerve, na zglobove, na mozak i tako dalje. I omega 3 masne kiseline su EPA, DHA i ALA. EPA i DHA su u suštini nešto što treba suplementirati zato što se to može naći samo u morskoj ribi i još nekim morskim plodovima, tako da u suštini nađite sebi dobar omega 3 suplement koji na 1 gram ima oko 700 mg EPA i DHA. ALA se može naći i u avokadu i u čija semenkama i tako dalje i čini mi se da oni koji prate moj kanal i koji na neki način poštuju ova načela već imaju dovoljno tih omega 3 masnih kiselina, tako da za sada, pričat ćemo još o suplementima, suplementiraj se omega 3. I malo samo da se dotaknemo vitamina i minerala, osim toga imamo mikronutrijente fito i zonutrijente, to su neke male supstance kojih nam ne treba tako mnogo kao makronutrijenata, koje se takođe nalaze u hrani i koje su nam jako, jako, jako važne za funkcionisanje većine sistema u nama, ali mi najverovatnije ne možemo da osetimo da smo u deficitu sa nečim od toga tek tako, i onda kada to osetimo, to može da preraste već tad, u tom trenutku da je preraslo u stvari u jedan prilično veliki problem. Tako da, da bi unosili dovoljno vitamina i minerala, razmislite, životinja koju jedete mora da je bila u kontaktu sa zemljom, sa suncem, da je mogla da jede pravu hranu, a ne samo nešto veštačko ljudski napravljeno što nema vitamine i minerala. Treba jesti što više šarenog voća i povrća i pola od toga treba da bude zeleno, jer svaka od tih boja u voću i povrću vam daje neki drugi vitamin, neki drugi mineral i tako dalje. Uz to, naravno, opet pričat ćemo o suplementima, ali nije loše suplementirati se vitaminom D3, koji najčešće dobijamo iz sunca i kada je zima ne dobijamo ga toliko, kao i magnezijumom koji nam je jako dobar za nervni sistem i za još mnogo toga. Još malo više priče o tome, ali eto, kad smo se dotakli njih, znamo to. Uglavnom, vitamini i minerali dolaze iz prave hrane. I vitamini i minerali dolaze u sistemima, kao i makronutrijenti, priroda je to sve nekako tako lepo složila. Tako da onda kada pogledate neki suplement vitamina C i razmišljate zašto ja ne jedem samo ovo kad mi to daje vitamin C, zato što nije sistem, zato što je samo i zato što telo mnogo bolje prepoznaje sisteme. A upravo obroci, kombinacije makro i mikronutrijenata, su idealni sistemi hrane koje naše telo dobro prepoznaje, koje nam daje sve što nam treba i koje eventualno neku jednostranost pojedinih namirnica ublažava zato što je to kombinacija i to nama najviše odgovara. Dakle, jedi raznovrsno, jedi šareno, jedi izbalansirano i što je najvažnije, jedi hranu u onom obliku u kome priroda daje. E sada, pre nego što se malo pozabavimo time kako da napravite sebi jelovnik i kako da odredite kakav će taj jelovnik biti u odnosu na to da li želite da se ugojite, smršate i tako dalje, i pre nego što se dotaknemo nekih naprednih fancy stvari koje se isto također tiču ishrane i koje u suštini kada pišete ishrana na Google možete odmah da vidite, dakle to su neki trendovi, pre svega treba da se pozabavimo osnovama koje mnogi zaboravljaju zato što živimo u instant vremenu i sve je nešto za 3 nedelje, za mjesec dana i tako dalje, a ono što ti je tu glavna poruka, ti si ono što konstantno radiš. Dakle, ako si ti ono što juri sve vreme neke instant rezultate za 3 nedelje, ti si onda taj instant ortak.
A mi to nećemo da budemo, mi hoćemo da budemo umereni i realni i racionalni. I gledaj sada ova načela koja prvo i pre svega treba usvojiti, pa tek onda ići ka tim nekim fancy znanjima, saznanjima i metodama. Pre svega, jedi polako. Zato što žurimo, zato što smo sve vreme u nekoj frci, zato što drndamo telefon i gledamo i pričamo dok jedemo, mi gutamo hranu. Varenje počinje u ustima, kada krene iz usta, kroz jednjak ide do želuca i želudac najbolje je da primi već sažvakanu hranu, već pomešanu sa pljuvačkom, da bi ta kiselina mogla što pre da preradi tu hranu i da je pošalje u baznu sredinu tankog creva. Tako da taj proces varenja, osim što će ubrzati metabolizam, on će biti i višestruko koristan za nas i omogućit će nam da iskoristimo mnogo više iz tih nekih dobrih namirnica koje jedemo. Zatim jedi redovno i uobroči se. Svakome odgovara nešto drugo, da li će ti odgovarati 1, 2, 3 ili 5 obroka dnevno, nije toliko bitno, ali je jako bitno da se uobročiš i da jedeš u isto vreme. I ja predlažem sada onima koji jedu neredovno, nezdravo i tako dalje, da naprave sebi 3 obroka dnevno, to je jedan doručak i dva ručka, i da stave sebi neko konstantno vreme. Dakle, 9, 14 i 17 sati su obroci i to je otprilike to. Osim toga, ne unosiš kalorije. Zato što, kao što sam vam malo prije ispričao, naš sistem za varenje ima dosta posla i to varenje i metabolizam hrane dosta dugo traje. Tako da kada ga jednom pokreneš i kada iz usta hrana siđe u želudac, kad se tu napravi kiselina pa onda ode u baznu sredinu, ne želiš da ga restartuješ opet, nego baš želiš da mu daš dovoljno mira da telo shvati tu hranu, da je razume i da je na što bolji način iskoristi. Zatim planiraj obroke i spremaj svoju hranu. Zašto je bitno planirati obroke? Zato što ako želiš zdravo da jedeš, ali eto, ne znaš šta ćeš sad da jedeš, a ogladneo si, sva je prilika da ćeš se snaći na neki jednostavan, jeftin način, da ćeš pojesti ono što ti je pri ruci i da jednostavno nećeš biti realan pri izboru hrane zato što si gladan. S druge strane, ukoliko imaš neki okvirni plan šta ćeš jesti sutra za ručak, šta ćeš jesti sutra za večeru, onda znaš i čemu da težiš. I onda još, ako spremaš svoje obroke, ako si dobar u predpripremi, ako si dobar u pripremi hrane, tu ne postoji problem da se čovjek zdravo hrani, a uz to uštedit ćeš i vreme i novac. To je sva prilika, zato što jednostavno ako kupiš hranu u prodavnici, em će da bude kvalitetna, em neće biti toliko skupa kao da ti je neko spremao, i onda jednostavno kada treba da jedeš, pa je ta hrana već spremna, onda samo uzmeš i jedeš, a ne ideš negde da se iscimaš, da kupiš hranu pa da nađeš mesto da jedeš i tako dalje. Sledeće dobro načelo je pripazi na nabavku hrane i nabavljaj onu hranu koja ti je potrebna, onu hranu koju hoćeš pretežno da jedeš. Upravo gledate u novu tablicu namirnica, dakle onaj stari klip je imao tablicu namirnica isto tako, namirnice smo podelili na crvene, to su namirnice koje ćeš ređe birati, skoro nikad nećeš kupovati, ali ćeš ih gotiviti, zasladit ćeš se njima, bit će ti super kad se one nađu, uživat ćeš u njima. Imaš žute namirnice koje ćeš ponekada kupovati, ali ćeš opet gledati da one ne budu u većini. I imaš zelene namirnice, to je nešto od čega treba da bude sastavljeno jedno 70-75% jelovnika, zato što su to namirnice koje će učiniti da tvoji sistemi dobro rade, da se dobro osjećaš, da budeš zdrav na duži rok i tako dalje. Predlažem da ovu tablicu screenshotujete sebi u telefon i da na taj način jednostavno to imate pored sebe, a ne bi bilo loše i da na osnovu cele ove moje priče malo izmenite tablicu prema sebi. Neke namirnice koje ne volite, sa kojima nema šanse da se sretnete, možete da izbacite. Žuta i zelena kolona mogu malo da pretrpe neke izmene, zato što jednostavno nekome treba više ovoga ili onoga. Onaj ko treba da dobije masu, verovatno bi trebao u zelenu kolonu da stavi i pirinač i krompir i slatki krompir i još neke namirnice kojih stvarno treba jesti dosta ukoliko je neko hard gainer. I onda postoje još neke jednostavne metode koje treba iskoristiti pre nego što krenemo da se bavimo merenjem hrane, fancy izrazima i tako dalje, a to je pre svega dodaj povrće. Kao što znate ili ne znate, ja imam one mere putem šake za hranu koje su mi mnogo gotivnije nego da merimo hranu u gramima, da je izražavam u kalorijama i tako dalje, i onda bi ja rekao dodaj jednu porciju povrća, a to su tvoje dve pesnice. Dakle, ako svakom obroku od 3 obroka dnevno dodaš 2 pesnice povrća u jednom trenutku,
Prvo će ostati manje mesta za neke gluposti, drugo unećeš dosta vitamina i minerala, vlakana i ostalih nutrijenata. Treće, jednostavno zasitit ćeš se, bit ćeš ok, stvorit ćeš dobru naviku i ukoliko istraješ u toj navici, to je jedna velika, velika pobeda što se tiče ishrane. Još jedan sličan savjet, dodaj proteine. Dakle, većina se goji zbog ugljenih hidrata, zbog masti ili neke njihove kombinacije, a ukoliko probaš da pogodiš onih gram i po do dva dnevno po kilogramu telesne težine, to je strava fora, to će dosta da te zasiti i jednostavno to je jako dobra navika, hteo ti da izgradiš mišiće, da smršaš ili nešto drugo. To je stvarno dobra stvar i dobra promjena u odnosu na neki nezdrav način ishrane. Sljedeća stavka može biti izbaci što više prerađene hrane iz jelovnika. Sada već, posle ovog povrća, posle ovih proteina, ostalo je jako malo prerađene hrane, verovatno, ili mesta za prerađenu hranu, ali opet postoje neke navike koje mogu da postanu nagrade. Govorim sada o tome da ako neko pije 3 piva svakog dana, ne bi bilo loše da to zameni vodom, a recimo onda jednom kada vikendom ode sa drugarima i popije 5 piva, to ima nekog smisla i opet ima i neki uticaj. Ukoliko svaki dan popiješ po 2-3 piva, jednostavno to ti je navika, treba ti samo da bi doživao svoju neku novu normalu i predlažem da se to izbegava jer jedna po jedna loša navika čine nezdravog čoveka, zar ne? I kad smo došli do svega toga, većina će već na taj način moći da ostvari svoje ciljeve. Najčešći cilj je skidanje prekomerne kilaže, skidanje masnih naslaga. Ukoliko jedeš pravu hranu, ukoliko su ti izbori pravi, ukoliko znaš da slušaš sebe i da znaš i kad si sit i kad si gladan i kad ti treba koja hrana, to je već jedan ogroman korak i najčešće ljudi koji imaju tu vrstu dobrih navika i ne moraju da idu u ove sledeće korake. A prvi sledeći korak jeste da, ukoliko je naravno on potreban ili ukoliko želite da istražujete sebe, i to je korak da odredite kolika količina hrane je vama potrebna da bi se održavali i onda na osnovu toga, ukoliko želite da dobijete nešto mase, podignete unos, ukoliko želite da smanjite, opet smanjite unos. Ono što ja volim da pričam uvek jeste da svoje šake možete da koristite jer ne postoji nikakva tačna mera za to koliko ste vi jeli. Mogu da budu kalorije, mogu da budu grami, ali opet i te kalorije, to je kalorimetar koji pali hranu i onda koliko toplote emituje samo jedna namirnica, toliko ima kalorija. A vi u suštini em što jedete kombinacije namirnica, pa to i nije isto dejstvo. Drugo što niste kalorimetar, niste metalna kutija koja pali hranu, nego mi funkcionišemo na adenozin trifosfat i to sam pričao u prethodnim klipovima, tako da u suštini sve je to neka okvirna vrednost. I kalorija i grama, ja ono što preporučujem jeste da pesnice koristimo kao meru za povrće, da šake koristimo kao meru za ugljene hidrate, da dlan bez prstiju koristimo kao meru za meso, pardon, izvore proteina, i da palčeve koristimo za meru za izvore masti. I šta onda mi možemo na osnovu toga da uradimo? Doručak, ručak, večera. 2 dlana proteina, pola mere, ajde kažemo jedna šakica ugljenih hidrata, 2 ili 3 pesnice povrća i 1 palac masti i recimo tako puta 3. Kada to sve saberemo i kada gradimo svoja 3 obroka dnevno tako, mi jednostavno možemo da dobijemo neki utisak o svemu tome koliko hrane unosimo i koliko nam je hrane potrebno. I onda na osnovu toga, kada vidimo recimo na uzorku od 4 nedelje šta se dogodilo zbog tog načina ishrane, mi onda možemo ili da povećamo unos, opet za poneki dlan, za poneku šaku, za poneki palac, ili da to smanjimo. Po meni, to je najbolja metoda, jer na taj način jednostavno se ne opterećuješ svim brojkama, ne ideš u onu neku stranu ekstremizma, a imaš uvid u to šta si jeo, koliko si jeo, na koji si način gradio obroke, i poštujući sva ova prethodna načela ili ti ove osnove dobre ishrane, mislim da ne moraš da ideš dalje. Drugi način, kalorijski unos. Najpoznatiji, najsigurniji, sigurno najprimenjiviji za sada u ovom trenutku svesti uopšte na veliki broj ljudi. Kalorije koje su ti potrebne da održavaš trenutnu masu i nivo aktivnosti zovu se resting metabolic rate, ili ti neka količina kalorija koja ti je potrebna da ti živiš, dišeš, pričaš, krećeš se i tako dalje. Najlakše je
naći tablicu na internetu, da li su to tablice kalorija, da li su to neki posebni sajtovi, ima ih mnogo, i tu uneseš svoju visinu, težinu, godine, nivo aktivnosti i tako dalje, i ono ti izbaci koliko kalorija dnevno treba da jedeš. Ti opet hranu možeš da prebaciš u to, da napraviš sebi izbalansirane obroke što se tiče proteina, masti i ugljenih hidrata, i to ti je onda referentna vrednost na osnovu koje možeš posle 2, 3, 4 nedelje i na osnovu rezultata da smanjiš ili povećaš unos ili da ga jednostavno zadržiš na istom nivou da održiš svoju kilažu. I onda opet samo mali fokus na broj obroka, frekvenciju obroka i tako dalje. Nekada je važilo da treba da jedeš 5, 6, 7 obroka dnevno da bi ti se ubrzao metabolizam i da bi sve to pičilo brzo i tako dalje i tako dalje. To više ne važi. Dakle, sada postoji i neka zdrava verzija svega sa jednim obrokom dnevno i čak neki od trendova koji se zove intermittent fasting nalaže da jedan deo dana, budni deo dana ne bi trebalo jesti. Naprimjer, jedeš 8 sati pa 8 sati ne jedeš i 8 sati spavaš, što znači 16 sati nisi jeo, kaže da je to jako dobro za naše hormone, jako dobro da se jednostavno taj sistem za varenje sredi, da se regeneriše i da jednostavno mi tako mnogo bolje funkcionišemo. To treba probati na sebi, još uvijek nije dovoljno istraženo, dakle ta dnevna vrsta fastinga nije toliko istraživana i nije toliko vremena bilo da se dobije dosta rezultata, ali sigurno postoje oni kojima to odgovara i to apsolutno treba probati na sebi. Ako ništa drugo, kad hoćeš da smršaš i vremenski sebe ograničiš što se tiče svih obroka, nećeš uspjeti da se prejedaš, nećeš uspjeti da uneseš previše kalorije ili barem ne onoliko koliko možeš za celih 17 sati koliko si budan. Ali sve treba probati na sebi, naći varijantu koja za tebe funkcioniše dobro, naučiti sebe da slušaš kako se osjećam, kako sam raspoložen, koliko imam energije i tako dalje. I to je u suštini najvažnija stvar kada se priča o frekvenciji obroka, koliko ćeš obroka imati i tako dalje. Kada je u pitanju gradnja obroka, ja volim da se za doručak uvek jedu jaja. Nekome holesterol iz jaja malo više smeta, nekome malo manje. Meni se, na primjer, pokazalo da mi holesterol iz žumanaca smeta ukoliko ne jedem ugljene hidrate za doručak. Ali to sam sredio na način da uvek jedem neki krompir, pirinač ili ovsene pahuljice uz doručak i to mi onda jednostavno bude super, dobro se osjećam i znate ono, kad sam išao na takmičenja s takvim doručkom u stomaku, znate da je to ziher, da će sigurno da bude dobro, jer ono, to su neke situacije kada radiš nešto provereno, a ne ulaziš u 8 sati takmičenja nečim u stomaku kao što su ostrige prvi put u životu, jel tako? Uz jaja, naravno, pre jaja treba napraviti svoju porciju povrća i ja sam uvek za to da to bude raznovrsna, šarena, pre svega zelena, onda i ostalih boja salata, i tu možete stavljati i neke pečurke, možete izlomiti i neke orašaste plodove na koje treba paziti zato što imaju dosta masti u sebi koje su kalorične, ne treba preterati, ali u suštini taj obrok, kao i sve ostale obroke, ja bih volio da se zasnujemo na biljkama jer će onda ono sam po sebi biti zdrav. Dakle, 2-3 jaja, jedno žumance plus 5 belanaca i tako dalje, mislim da su to dobre opcije za doručak. Ukoliko nije to, onda to može možda biti neka ovsena kaša sa proteinom unutra ili može biti neka salata od tune, opet sa dosta povrća. U svakom slučaju gledajte da imate izbalansiran obrok proteina, masti i ugljenih hidrata, jer je to idealna poruka našem organizmu što se tiče jednog obroka, da dobije sve unutra i na taj način će to neka ako sve biti dobro za njega. U odnosu na to, na primjer, najčešća greška za doručak koju ja mogu da čujem od ljudi kojima pravim ili ti treniram ih da bolje jedu, jeste: ja jedem skroz zdravo za doručak, tu nema frke, ovsene pahuljice, bademovo mleko, voće, med i banana. I ja sad kad kažem ok, nije nikakav problem, gde su tu proteini? Nekad ima, nekad nema masti, znači u suštini to je samo obrok ugljenih hidrata. Nama trebaju i proteini i masti tu, trebaju nam vitamini i minerali da bi to bilo izbalansirano. I onda gledajte tako, ako jedete već tu ovsenu kašu sa voćem, stavite nešto malo masti i stavite nešto proteina da bi to bilo ok. Što se ostalih obroka tiče, hrana treba da bude što manje prerađena, dakle, balkanski slow food koncept je ok, ali za ponekad, jednom, dva put nedeljno, a ovo ostalo treba da izaberete neki dobar komad mesa ili izvor proteina, biljni, onako rekli smo da ćemo da ih kombinujemo, i da tome dodamo dosta povrća ili još bolje rečeno da jedemo baš dosta
šarenog povrća, veliku salatu i da onda dodamo taj dobar izvor proteina, jer na taj način ćemo jednostavno da nahranimo svoju potrebu za mikronutrijentima, za vlaknima i tako dalje, a i ono što treba da znate jeste da povrće u suštini ne goji. Dakle, kada se broje kalorije, ne broje se kalorije iz zeleniša i svega ostalog. To je vrlo važno znati i onda ja kapiram da treba naučiti da voliš ta povrće. Dakle, sve što prvi put probaš, a malo je neobičnije, imaš običaj da ga ne voliš, ali to ne znači da ne valja. Neko uzme klot salatu onako napravi i kaže pa okej, nije mi nešto, a ja mu odmah kažem napraviš podlogu od matovilca, staviš malo bebi spanaća, grilovane bukovače, slomiš 5 badema, prebaciš preko, staviš tu još neka 2-3 povrća, na primjer čeri, paradajz, malo žute paprike, dosta maslinovog ulja, malo balzamiko sirćeta, to biber, pomešaš to i kažeš pa da. Kozi sir može da stane tu isto tako, ako jede životinski izvor proteina i kaže sebi pa da, ovo je prava salata, ovo je prava stvar, ovo želim da jedem definitivno. Što znači ono, nauči sebi da spremiš ono što ti je ukusno, ubacuj sve više namirnica u svoju ishranu i stvari će za tebe biti sve bolje i bolje. I onda kada već imaš okvir kako treba da funkcionišeš, već možeš da ideš ka nekim posebnim ciljevima, smanjivanjem ili povećavanjem unosa i uopšte imaš kontrolu nad onim što radiš, možemo da se pozabavimo malo i trendovima i nekim naprednijim metodama. Već sam pomenuo intermittent fasting, to je jedna jako dobra stvar koja naš sistem za varenje odmara u satima kada ne jedemo. Najčešći model intermittent fastinga je da se jede 6, 8 ili 10 sati u toku dana. Što znači da ako kreneš u 8 ujutru, recimo završavaš u 4-5 popodne i ostalo ne jedeš ništa i ne piješ ništa što ima kalorije i na taj način telo započinje proces koji se zove autofagija, gde u suštini mnogo toksina i loših materija izlazi iz nas. Naravno da ne odgovara svakome ovo i ovo je metoda nastala iz onog pravog fastinga, znači kada nekoliko dana ne jedeš i onda telo stvarno ulazi u pravu autofagiju i to je već dokazano jako lekovita metoda i pomaže u lečenju mnogih bolesti, tome nećemo sada, ali intermittent fasting je po meni jedna od prvih stvari koju treba probati ukoliko želimo da se bavimo trendovima. Druga takođe gotivna priča, dobra priča, dokazana priča je keto način ishrane. Ono što treba biti jako dobro u tome jeste nivo informisanosti i organizacije, zato što da bi ušli u ketozu, što ću vam sad objasniti šta je, potrebno je unositi preko 80 ili 85% kalorija iz masti. Dakle, moraš da jedeš masti svaki dan, po ceo dan, moraš da piješ maslinovo ulje praktično, ukoliko nemaš dobru organizaciju, to je jedini način da ostaneš u ketozi. A šta je u stvari ketoza? Ketoza je stanje u nama koje ima jako veze sa fastingom ili tim nejelom, gde naše telo umesto šećera, glukoze iz krvi koje više nema zato što ne unosite šećer uopšte u keto načinu ishrane, ono identifikuje masti ili ti ketone koje proizvodi jetra na osnovu masti kao izvor energije. Bolan proces dok se dotle ne stigne, ali onda svi govore da dobijaju jako veliku čistoću uma, mnogo više energije, mnogo su odmorniji, bolje se osjećaju i ima raznih onako apostrofiranih zdravstvenih benefita u vezi sa ketozom, tako da ko želi pre svega da smanji unos ugljenih hidrata, drugo da proba malo na sebi, ja predlažem da proba keto način ishrane. Ovakvi kao ja koji su prirodno mršavi mogli bi da izgube nešto više kilaže nego što bi to trebalo, ali otko znam, mislim to se vjerojatno može vratiti, tako da možete to da probate. Sljedeći trend je veganstvo. Dakle, to je u ishrani jedan od najvećih trendova trenutno, pogotovo jer sa podizanjem svesti globalno podiže se i svest o tome da mi realno te životinje kojih sad ima recimo 100 milijardi na svetu, ovih domaćih životinja, kokošaka, teladi i tako dalje, mi njih u suštini gajimo da ih capnemo i gajimo ih u sve lošijim uslovima. U suštini ti pilići ili te svinje žive u svom kalupu odakle se ne pomeraju i samo mogu da jedu na cuclu, treba da žive što kraće, da budu što veći, što masniji, jednostavno što sočniji, što mekši. Tako da nema trčanja, nema kretanja, nema normalnog života, naravno nema vitamine i minerala jer žive u svom boksu,
Tako da, ja se slažem sa tim delom veganstva. S druge strane, svako ko je odgledao Game Changers-e, krenuo je jako da udara po tome da svi treba da postanu vegani, kako možeš ti sad ovo ili ono. Ja sam fazonu, okej, ajde polako, vrate, nemojmo sada pričamo ni o veganstvu, ni o neveganstvu na te načine, niti da koristimo svaku priliku da se delimo na nas i vas, na njih i njih i tako dalje, nego jednostavno probaj da skapiraš kako svet funkcioniše, nemoj da deliš stvari na dobre i loše, i probaj stvari na sebi i vidi da li ti odgovara. Nekome sigurno odgovara veganstvo, nekome sigurno ne odgovaraju životinski izvori proteina, ali opet to treba pre svega uzimati sa rezervom, treba biti dosta informisan, mnogo dobro organizovan. Po meni na Balkanu treba imati i dosta love da možeš da se hraniš veganski na zdrav način. Ja znam desetine, ako ne i stotine primera gde ljudi prestanu da jedu životinske izvore proteina i posle nekog vremena pre svega propadnu im kosa, koža, nog. Zašto? Zato što nemaju dovoljan unos proteina. Drugo, ostanu bez energije. Zašto? Zato što iz crvenog mesa mi sintetišemo 2-3 grama kreatina dnevno, supstance veoma, veoma važne za naše nivoe energije, radni kapacitet, kognitivne sposobnosti i još mnogo toga. Dakle, budite dobro informisani, proučite stvari i onda možete da probate veganstvo, ali opet, ja odgovorno tvrdim da to nije za svakoga i da mi već hiljadama godina jedemo to meso, jedemo te životinske izvore proteina i da jednostavno mnogima to odgovara, tako da ono, opet, možeš da probaš, možeš da imaš dane kada si vegan i kada nisi, ali misli svojom glavom i radi ono što tebi odgovara jer se svi razlikuju. I sada da se dotaknemo malo suplemenata, znate onaj moj video 6 najboljih, najdelotvornijih suplemenata i dalje se slažem sa tom teorijom, iako je prošlo više od godinu dana od tada, ali evo ovde čisto da poređam par suplemenata koje bi mogli da ubaci te u ishranu, mogli bi da ih probate na sebi. Pre svega kreatin, najistraživaniji, najdelotvorniji suplement, također imam klip baš o kreatinu, probajte, vidite na sebi, postoji sada i nova forma, osim kreatin monohidrata koji je već dugo u upotrebi i koji je dokazano jako dobar, jako bezbedan i stvarno podiže nivo performansi i telesnih i moždanih, možete probati sada i kreatin ili GA kreatin, koji se pokazao jako dobrim. Naš tim istraživača, koji inače važe za neke od najboljih u svetu, radi na svemu tome i sajt je cregatine.com. Imate kod VUK1VUK sa kojim možete da dobijete 10% popusta i nije vam loše da to probate. Ja prvi ga pijem, dakle nije ovo reklama zato što ja to reklamiram, nego zato što je to neka stvar u koju verujem i svaka druga reklama je tako. Osim kreatina, pričali smo o omega 3 suplementu, znate kako da ga nađete, vodite računa o svemu, ako taj suplement stoji dosta na suncu, ako ga tretiraju loše, opet neće raditi, ali tu dolazi do nekih stvari koje nisu pod našom kontrolom, a pored toga možete probati i magnezijum. Najbolje forme magnezijuma su magnezijum glicinat i magnezijum citrat, imajte to u vidu, probajte ih na sebi, postoje sajtovi pre svega po Evropi sa kojih to možete naručiti. Vitamin D3 jako važan, pogotovo onim danima kada nemate barem pola sata izloženosti direktno sunčevoj svetlosti i otprilike to je to. Kafein jako radi, ali možete popiti noko, možete popiti kafu, nema potrebe da taj rad kofeina osjećate kroz suplementaciju, barem ja tako mislim, i verovatno tu negde treba završiti sa suplementima, barem ovim redovnim, a onda prateći sa čime ste u deficitu na osnovu analiza krvi, na osnovu razumevanja svega toga, možete uzeti neke posebne suplemente, ali sa razlogom, opet kažem, i sa razumevanjem, zato što je to jedini način da zdravo sebi dodajete nutrijente, a ne da zasnivate hranu na tabletama i praškovima. I sada ćemo opet da kažemo ono što se govori uvek, ti si ono što konstantno radiš, ti si ono što jedeš, ali kada jedeš, u stvari ti si ono što možeš pre svega da preradiš, da iskoristiš kao energiju, da razumeš i da konstantno radiš. To vam je to, ljudi. Nadam se da sam vam pomogao ovim videom, nadam se da ćete ovo iskoristiti za sebe. Šerujte ovo sa svima za koje mislite da može da vam pomogne, a ja iskreno mislim da su to svi, zato što dovoljno je da iz ovoga svega uzmeš jednu rečenicu za sebe, pobedio si. I naravno, notifikacije uključi, ling, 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 pa se vidimo ovih dana. To ti je to, brate.